Ja bih ga, samo što sam zapalila. A? Samo što sam zapalila. Pa stavi tu, pa je da popušiš. Da vratim se. Znači, već dve paste za sutra? Da. I sad jedno? Da. Morane, neću. Ko je potrčko? Znači, mi ona i Stanislava. A ovo je neke čokolade, čipse, nešto. Tako, bude nešto zanimljivo. Mi ona je Stanislava, aj, pismo, Stanislave. Stanislave, ja samo nanesi keš. Nama ne treba, mi smo puni keša. Evo Stanislava, evo. Stavio je struju u žice. Ajde, ajde, uzimaj, ljudi! E, idem za tobom, ono, znaš što? Pred borbu. Drži, brate, ovo znam da ti je teško, ali ti dobro... Jednu rečenicu u glavi, ništa se ne cikiraj, Miljana, naravno dobit ćete sve. Među prvima, Miljana, odobrani odmah dobijaju među prvima. Ovo ja da pročitam pismo. Draga elito, alo! E, hvala mu, Đedović. Večeras u vašem gradu bit će organizovana žurka. Aj, alo bre! Šaljamo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, ko 300 dinara i gledaoci i veliki šef moraju vidjeti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i piće, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav, veliki šef. Ljudi, šta vam je? Čekaj, odabrani. Odabrani, molite mi. 100 daj za mene, Stefan i Matur. Hoću, čekaj samo. Evo me, samo da ti se dođem veš. Što se mene tiče, daj nekom je 300. 300 dajem Murošu, meni. I 300 dinara, 300 dinara, samo da vidim kome sam obećala. Izvoli, lady. Ti evo ti mojih 300. Daj mi 200. Niča, 200. Naravno. 200. 200. Čekaj, čekaj. Mićo, jesi mi dao, Mićo? Kome? 200, Aneli? Kome? Luka, majčica. Da mi daš. Meni da daš. Ide on i ide Stanislav. Ja. Evo ti maturu. Jesi dala majčicu? Jesam, za tebi sam dala. Daj Stanislav. Dva puta 200. Jesi dala. Dala sam ti. Dala ti. Daj za Janjuša. Unja i matura. I za nas. Za meni Teodoru i Janjuševih 100. Daj Janjuševih 100. Za Janjuševih. A sebi, izvinu sebi. Sebi. Bože! Jeleni. Jeleni. Dobro, evo, 100. Bojani, evo, evo! Evo! Jel' okej? Joj, ja ti nisam dala. Sastanak je završen. Evo. Uzeli ste i moje, ajte. Sastanak je završen. I moje su uzeli na kraju.